Poštovani gledalci, dobroveče. Moje ime je Taša Talijanova, vi pratite Dnevnik. A sada da pogledamo najvažnije vesti. Počinje realizacija aktivnosti u sklopu mera za sprovođenje programa energetske sanacije. Nije čudo neviđeno, ali nije ni tako često. Milka oprasjala 18 prasića. Akademsko društvo za negovanje muzike Gusle pruža deci priliku da u etno kampu nauče da neguju i očuvaju tradiciju. Odbojkaši Kikinde spremaju se za novu sezonu druge lige Sever. U Kikindi sutra sunčano i toplo, do 33 stepena. Komisija za realizaciju programa sufinansiranja mera energetske sanacije će u sredu 30. avgusta od 9 do 15 sati u sali broj 51 gradske uprave organizovati info dan za sve zainteresovane firme za učešće u javnom pozivu za privredne subjekte uz provođenju mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova na teritoriji Kikinde. Krmača Milka, gazda Ljube sa strelišta, oprasila je četu prasića, čak 18. Kada upoznate njenu gazdu Ljubu, sve će vam biti jasno. Drži je kao malo vode na dlanu i ona mu je smatra ovim činom zahvalila. Kod gazda Ljube Krulja, krmača Milka prekjuče je oprasila 18 prasadi. Nije to ni rekord u Kikindi, ali je Ljubu vredelo obići jer Milka se pazi kao da je princeza, a malo štala je kao apoteka. Sve čisto, pa i na 35 stepeni nemate osjećaj da virite u svinjac. Radostan je to dan bio u kući Krulja. Živo bila. I daj Bože da ona bude još jedno 5 godina kod mene i niko joj neće zagoditi. Moje dvorište, ne. Ovo dva put, tri put prasi. Kad kako zakrati. Njena mati je bila kod mene 111 komada prasila, ali je bila 5 godina stara. I više nije čula, da je čula, ja bi je ostavio. Još bi ona bila živa. Koji čovjek? A ova? Koliko je? Ovo je drugo prasi, ta će se prasiti. Još ćemo mi nju obilaziti. Ako da Bog. Je li ovo maksimum koji je oprasila? Maksimum. Pa i ovi što kažu, što priču, to se desi. Najviše i najlepše je kad ima 13-14. To odrani, ne osjetiš ništa. Ovo mi je sad žao. Ja sad tu da ležim svaka 2 sata da ustajem. Nije to za mene više. Volim to i eto tako. Desilo se i kod mene mnogo. Je li bilo radosti tog dana? Pa kako, ja sam cijelo, sve jedno ja ubrišem, otkinem pupak. To je krećeno pre 10 dana, sad ću krećiti odmah. Ja to držim, to nema, to higijena mora biti. Vidim da je čisto i ventilator imaju. Obavezno. Ne bi inače izdržale velike su vrućine, ovo je jedino što... Ne, ne može da izdrži. Moraš malo slame da je meteš, a slama grije. I mora rana da bude kako treba. Moja ne jede kukuruz koji ima 5 proteina. Ja ranim ječmom, tritikale i kupujem koncentrat za prasice da ne dobiju prolip. To je najskuplji koncentrat. Ja nju ću to da ne da jede. Pa viš ti kakav ona. Ne može ona da jede paradajz, da jede i da jede lude pa da bude nešto od nje. Mora da bude roba. Ona je roba, ona ima 300 kilo. A šta misliš za 2 godine kolika će biti? Kaže nam Ljuba da je na strelištu koje je za njega najlepši deo grada nekada bilo u svakoj kući svinja. Sada samo kod još jednog komšije. Ona nikada nije prekidao da ih uzgaja. I kada je bila, skuplja hrana od kile žive vage. Nikad nisam prekidao. Moja brava je uvijek masla. I uvijek majstori rade u dvorište. 2 put godišnje. Ima 2 stola, bograče, sve oni imaju vode. Kaže, taj kod bolnice ima žice što kolje. Kaže, deda, kaže, tu. Koliko god kažete kad završite unutra, da se jede, da se popije, sve ima. Ali moja brava masna, ne tvoja. I tako sam to ja, i dan danas volim to. I to ću voliti dok sam živ. I kokoške. Imao sam te somborke, kaporke, pa... Nema sad više da donose dan, neće da dođu. I sad zidam, malterišem za druge kokoške oči. A ovi prasići, Bože zdravlja, bit će na nečijoj slavskoj trpezi.
tempira to iskusni Ljubomir tako da budu taman. Sad je dobra cena. Sad, na primjer, neko ostane 14 komada. To je 1000 evra. Ovaj upečenar dođe tu, ja mu dajem kantar da izdesu, oni mere. Ja njih prodajem, udesim tako da imaju 27-8 kila kad je neki svetac, kad je pred Novu godinu. Ja sad neću držati, ali dobivaće do dozu da tako brzo ne idu. I kad dođu, on kad dođe, kad natovori 10 komada, po 20 hiljada, koliko je to? Taman. Ni oro, ni kop, sedim kod nje i palim je svetlo i čistim joj jedno. Ovaj vremešni sugrađanin ima punih 76 godina. Sve stiže i drži domaćinstvo pod konac. Njegove zlatne ruke godinama zarađuju novac i jednim starim zanatom, ali o tome ćemo za desetak dana, kad dođe vreme, kaže nam Ljubomir. Ostavljamo ga u zdravlju, do viđenja. U susret najveće manifestacije u gradu Dani Lude, turistička organizacija grada Kikinde raspisala je konkurs za izbor najlepše uređenog izloga u gradu. Zainteresovani koji žele da svojom kreativnošću ulepšaju naš grad, mogu se prijaviti do 11. septembra putem broja telefona 426 300 i 064 857 4044 ili putem mail adrese turizam@kikinda.org.rs. Kako bi komisija do početka manifestacije, koja će se održati od 14. do 17. septembra, mogla obići sve izloge u gradu i odaberu najlepši. Akademsko društvo za negovanje muzike Gusle organizovalo je treći dečiji etno kamp koji je okupio oko 130 mališana. Treći po redu dečiji etno kamp organizovan je sa ciljem da se deca druže i kvalitetno iskoriste slobodno vreme tokom leta. Putem raznih radionica, likovne, kulinarske radionice koje se tiču pevanja i igranja, deci je omogućeno da nauče nešto novo, a da se pritom zabave. Tema ovogodišnje kampa je ornament u narodnom stvaralaštvu. Osim kikinske dece, ovde imamo dece koje su došle čak iz Beograda, koje su kod baki i deke na letovanju. Deca koje su došle čak iz Amerike i Nemačke su ovde takođe na kampu. Deca su podeljena u četiri grupe i to su likovna sekcija, zatim to je igračka sekcija, kuhinja, narodna kuhinja i narodna likovna radionica. Deca ovde uče pre svega šta je to narodna tradicija i kako da ne ljubuju narodnu tradiciju. Smatramo da narodna tradicija nije samo igra i pesma, nego i narodna kuhinja, narodna nošnja, a i naravno ornamenti koji se nalaze na narodnim nošnjama, odnosno na mnogim ćilimima i tako dalje. Meni se najviše sviđa kuvanje. A što se sviđa? Sviđa mi se najviše kako smo radili isto kuhinju. Ovde najviše mi se sviđa kada igramo. Mi igramo sa parovima i kad igramo kolo vodi vaso, onda ne igramo sa parovima. Samo idemo dva koraka levo desno. Pravili smo kolače i nasova sa sirom i nasova sa ćuftom. Najviše mi se sviđa to što sad mesimo testo u radionici za kuvanje. Kasnije ćemo da idemo ponovo kod Rakčeta pa ćemo raditi. Nama, predstavnicima lokalne samouprave, dečiji etno kamp koji sprovodi društvo, akademsko društvo za negovanje muzike Gusle, je u suštini jedan od najznačajnijih projekata koje ovo društvo sprovodi, a razlog su u stvari deca. Uključuje decu, znači ima puno osnovaca, predškolaca u ovom projektu i neka deca u stvari imaju mogućnost da po prvi put na neki način učestvuju u nekim kreativnim radionicama, neformalnim radionicama na kojima imaju mogućnost da uče o kulturi i tradiciju i običajima naših naroda, a takođe stiču veštine koje su bitne za život, kao što su kreativnost, poštenje, poštovanje, ljubav, dobrota, sve je to jako bitno, tako da mi kao grad zaista se ponosimo i drago nam je da imamo mogućnost da podržimo ovaj projekat. Broj polaznika nije ograničen i boravak u kampu je besplatan. Svakog dana od ponedeljka do petka deci se pruža jedinstvena prilika da se na poseban način njima prilagođeno upoznaju sa tradicijom svoje zemlje.
Kako teku pripreme odbojkaša pred početak nove sezone druge lige Sever, koja počinje u drugoj polovini oktobra u narednim minutima, saznajemo od trenera Milana Radosavčeva. Iako se treninzi ne odvijaju prema očekivanom rasporedu, Milan Radosavčev, trener muškog odbojkaškog kluba Kikinda, kaže da će prvi susret sa loptom Kikinđani imati u petak. Što se tiče prvog tima, tu je baš teško okupiti ekipu. Ima onih koji rade, koji imaju svoje obaveze, a ima i onih koji studiraju, pa sad počinje ispitni rok krajem augusta, početkom septembra i teško se okupljamo. Mada oni rade, svaki ima svoj plan i program po kojem radi, put teretani ako ništa drugo, ali sa loptom još nismo, u petak zvanično počinjemo, jer u nedelju nas već čeka prvo kolo kupa Srbije, prvo na teritoriji Vojvodine. Idemo u Bačku Palanku. To je kup takmičenje, ko pobedi ide dalje, ko izgubi ne nastavlja takmičenje i to je to. Govoreći o prethodnoj sezoni, Radosavčev kaže da je u prvom delu takmičenja bilo puno povređenih i bolesnih igrača i samim tim i sredina tabele, ali da to nije bio njihov cilj. U drugom delu sezone smo se oporavili i sve to izgledalo drugačije, čak smo završili treći na tabeli. Ove sezone, ako uspemo da se finansijski organizujemo, mi ćemo opet imati jednu ekipu koja će se boriti za prvo mesto i za ulazak u prvu ligu, ali o tom potom. Doveli smo bivšeg libera Beogradskog Partizana, Nikolu Milanova, koji je u posljednje dve sezone igrao u Smederevu, u prvoj ligi, a iako ostanu svi ovi naši, bar bi tako trebalo, mi smo jedan od kandidata za prvu ligu. Naš prioritet je da pokušamo da se što pre okupimo, da počnemo sa nekim radom, da počnemo sa prijateljskim utakmicama, jer polovina oktobra brzo dođe i treba se pripremiti. Tokom prethodnog perioda održani su turniri i kampovi u Krupnju, Karatašu i Kleku. Ove godine sam i ja pozvan kao trener. To su devojke koje su u nekoj perspektivi predodređene za pionirsku reprezentaciju Srbije. Devojčica od 14-15 godina. Ranije sam odlazio u Karataš pa sam trenirao dečake 4 godine. Sad je to, dobio sam takav poziv, tako su mi rekli da pozvali mi i to je to. Ja nisam, neću biti nikad. I jako sam lepe utiske sa tih 10 dana u Karatašu, jer su devojke bile odlične, jako lepo radile i baš sam zadovoljen. Posle tog kampa smo išli na naš klubski kamp u Krupanj, gde smo opet, sada su išli, to su bila deca iz škole odbojke i bilo je zanimljivo, malo smo imali problemi sa virusima, ali sve je to u sklopu kampa. Ove godine smo opet imali jednog dečaka u kampu, to je Olejić Strahinja. Olejić kao jedan od najperspektivnijih pionira ima sve predispozicije da postane reprezentativac. Od jeseni će postati i deo prvog tima. Bio sam na Karatašu i bilo je skroz dobro, organizacija je bila super, treninzi su bili kvalitetni i teški i mislim da sam dobro napredovao. Bilo je još deca koja su također dobro napredovala i trudila se i očekujem da možemo da napravimo lepe rezultate i da će to sve biti super. Muški odbojkaški klub Kikinda osnovan je 1999. godine, a škola odbojke okuplja 50-ak dečaka i devojčica. U Kikindi sutra sunčano i toplo, do 33 stepena. U Srbiji u četvrtak sunčano i veoma toplo. Sredinom dana u većini predela očekuje se jači razvoj oblačnosti, ponegde će biti lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Doće slab do umeren severozapadni vetar. Sredinom dana u pojačanju. Jutarnja temperatura 23, maksimalna do 35 stepeni.
U Vojvodini u četvrtak sunčano i veoma toplo, na sredinom dana očekuje se jači razvoj oblačnosti, a ponegde će biti i lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, sredinom dana u pojačanju. Jutarnja temperatura 22, maksimalna dnevna do 34 stepena. U Kikindi u četvrtak prepodne sunčano, popodne sunčano i veoma toplo. Duvaće slab severni vetar. Minimalna temperatura 24, maksimalna dnevna 33 stepena. Pogledajte kako nas vreme očekuje narednih dana. Hvala vam što ste pratili Dnevnik. Ostanite i sutra sa nama.